50% bio značajno ispred konkurencije. Zvezde Granda su imale najviše gledalaca, čak 2.192.000. U poređenju sa Prvim glasom Srbije, Zvezde Granda su ubedljivo privukle više gledalaca. Veoma gledana je bila i emisija Magazin In, koju je pratilo 1.617.000 gledalaca. U žestokoj konkurenciji koja je vladala od 20 časova, nove kursadžije su uspele da privuku čak 1.326.000 gledalaca. Kao i uvek, veoma gledana je serija Mala nevesta koju je pratilo 1.466.000 gledalaca. U nedelju je Pink pratilo u proseku 19,26% publike, čime smo ponovo bili najgledaniji. Najviše publike privukla je fantastična Lea Kiš i njeno nedeljno popodne, koje je i ovog puta pratilo čak 1.815.000 gledalaca. Kao i uvek, u samom vrhu je emisija Trenutak istine sa 1.786.000 gledalaca. Veliki broj gledalaca su imale i emisije Show snova, 3 puta da i Paparazzo lov, a u top 20 se nalazi i naš nacionalni dnevnik. Od večeras u 20 časova ne zaboravite da pratite novu seriju Turkan nastalu po istinitoj priči, a koju ćemo uskoro sigurno videti u tabeli najgledanijih. Televizija Pink, izbor gledalaca Srbije. Hvala na poverenju.